Ovo nema nikakve pomoći. Opa bato. Ne, čuje se. I daje sve isto. Da. Znači nije vazduh. Odakle? Nema pojma. Samo da pumpa nešto, počela da pumpa. A ugasi se sad ABS, sad je okej. Ne, nije on i goreo. Nije on i goreo, nego je meni prednja ručka self-čekirala na svakih 20-30 sekundi ili kad zakočim. A sad? A sad je leglo nešto na mesto i mi pumpa ABS, nešto bez veze. Nije tu nešto okej. Da. Ćao dragi drugari, zbog cijele ove situacije sa sređivanjem motora koji je počeo da radi ko lud i odziv na gas fantastičan, malo smo vozili ralju, ja sam se malo suviše opustio, malo sam i oterao ga na off-road, lagani, malo brda, malo doline, pod punim gasom i jevi ga. Sad imamo novu temu, otišli su mi prednji ležajevi, jučer sam s Nidžom provjerio, evo, to je to. Inače, ovaj disk šeta, ali čujete ga, međutim ono što ja čujem i osjećam je neki drugi zvuk, malo tuplji, tako da mislim da su u pitanju leževi i da mi to sledi. Tako da danas idem na kratku vožnju, neću dugo da ga vozim. I onda idemo na skidanje blatobrana, skidanje točka, diska i menjamo oba ležaja. Sad tražim serijske brojeve, BMW brojeve i da vidimo par varijanti koje imam zamenskih, da ne bi uzimao original BMW. Ne znam da li BMW koristi neko od firmi. U svakom slučaju to je to, malo sam ugodao po gasu i imamo novu zanimaciju, ali da nema zanimacija ne bi bilo ni videa. Tako da se vidimo i menjamo oba prednja ležaja. Mislim da su verovatno u jednom popustili lager. E sad taj zvuk ne možete da čujete, a i ja teško od muzike iz ovog restorana. Evo ga. Da. Evo, 1, 2, 3, 4. Da. Onda su se izlomili neki lageri, imamo odavde. Tu melje. Da je otišao jedan ležaj. Ok, skidamo točak, izbijamo leževe i kupujemo nove i montiramo. Nema drugo.
Ok, filter na mestu. Skidamo prednji točak da bi zamenili obaleže. Ova ide za rezervu.
hoće da puknu, s ovima mora polako. Ne vadim ih, samo malo olabavljujem. Ok, sve olabavljeno, tako da možemo da izlučimo osovinu. Jebada. Muška jebada. Prošli put mi puklo crevo kočilo. Levo, pa sam ga zamenio. Tu samo treba biti pažljiv, znači levo je novo, desno bi valjalo zameniti. 20 godina sam star, osim ako nisam menio. Napadamo desno klješta. Ok, drugi dan. Nedelja, ne valja se mnogo, ali ajde da probam čisto da li mogu da čujem da li je jedan od njih, najradije bi samo jedan menja, ako bi trebalo oba. Mislim da nije ovaj, ajmo drugi. Ovaj se osjeća pod prstima. Da, ovaj krlja. Ok. Dijagnostika finito. Da probam samo s opterećenjem. Pate, 30 stepeni. Sad ja više nisam siguran. Mislim da ću da sačekam Johnny-a da probamo na osovini pod opterećenjem. Pošto ovako neće da pokaže. Mislim da sam čuo, nisam siguran.
Definitivno jedan od lagera. Pozvaću Nidžu, pa ćemo da slušamo da imam da li da menjam jedan ili oba. Valjalo bi oba, ali definitivno pod opterećenjem ovako se ne čuje. Sve se nadamo da nešto drugo, ali nema šta drugo budi. Lagere. Aj, menjam oba. Evo ga kad se nagne na desno. Pazi. Tu bi trebalo da ima osigurač ispod. Jedan. Sad neću morati da... To kad se izbije, Semering ide ovo napolje, to ima pa jedan... ispod ima Zeger, Trebalo bi da ima. ima vidim Ali da je ja ga ovo ne ovdje. vidim. Kako ne vidiš? A ja ga ne vidim, kažem ti. Ako ima osigurač, super. Daj Bože da ima. Jer meni su učinilo da ga ne, ako ga nema, to bi objasnilo zašto mi pinjon Ima, Mare. Odlično. Ima Super. Zeger sa ove strane, ima s druge strane. Tu nema. Tu je odmah leži. Ako vidiš gerze s one strane, odlično. Vidim osigurač. Koji je jel ti... Jedino šta je zajebano, kod mene, na Hondi, kad se izvuče ova, kao smo izvukli, ova unutrašnja, ja bi to nazvao biksna, koja je između ta dva. Da, to je uložak od ivice do ivice. Jeste, ali kod mene, on se može pomeriti sada gore-dole, a kod tebe ne može. Ne može. Onda i ova ima, ali ne kao onaj. Znaš šta, oni su vjerojatno iz prve ugradnje, siguran sam. Vidite, težak ti je bajk, ima 300 kila magare, tako da ja bih rekao da je to inače dotrajalo i da treba da se zameni. Ćao drugari, sreda, grozan dan, pada kiša. Idem do precizne mehanike, ovo neki čukanjac. Idem do precizne mehanike da ipak izvadimo ležajeve kako valja, da se ne bi zezali. Uzeo sam momcima i piće i malo čokolade. To je jedan deo koji ipak neću da radim sam zbog složenosti sistema osovine, točka i leževa. Izbijanje leževa na BMW-u nije isto kao na CBR-u, sistem je malo složeniji, zato ću ipak ovaj deo da uradim, da pokušam da uradim kod majstora, ako u preciznoj mehanici ne uspemo. Idem kod Baneta u četvrtak, danas mi se javio i rekao da pokušamo da ga izbijemo, što znači da ovo nije laka rabota. Ovo na CBR-u je bilo mnogo jednostavnije i lakše. U osovini prednjeg točka BMW-a postoji još jedan uložak koji ide preko osovine sa dva flaha koji su dosta tanki. Ja ga nisam skidao, ali sam gledao na netu, sve sam detaljno pregledao. Postoje dva različita ležaja, lagera, jedan je deblji i jedan je tanji. Postoji deo za pinjon, merenje brzine i postoji još jedan osigurač. To sve ide sa leve strane. I Semering ili Dichtung gumica, to sam sve povadio, osim lagera. Postoji na netu nešto videa gde lupaju unutra sa iskrivljenim šrafcigerom, međutim mislim da to nije dobra ideja. S obzirom da se radi o tankim i osetljivim delovima metala ili debljim na ležaju, taj ležaj će svakako biti neupotrebljiv kad se izbije. Nažalost nemam taj ključ koji se nabije šrafciger, koji se onda malo nabrekne i dobije na volumenu i širini kako bi zabravio praktično mehanički lager da bi mogao da se izbije. Probao sam, kupio sam dva ankera za beton
koji također imaju opciju da se napnu, međutim ne mogu da ih zaglavim, tako da ajde sad da probamo ovako. Ako uspemo, idem odmah da kupim druge lagere. BMW ne daje osim kataloškog broja nikakve dimenzije. Ja volim ljudima da napravim malo zadovoljstvo, nezavisno od plaćanja. Evo čovjek i gledam, pošto nam čika baneta nema. Ja se sam ne zabanem. Zato je divno jer uvek sretneš na svakom mjestu divne ljude koji su spremni da pomognu. Da li ćemo da izbijemo lager, odnosno leže i jebi ga, ne znam. Povuci potek. Idem ja da se javim Dušanu, tako pa se možda vidimo. Dođi da pokušam. Ajde, tu mi je točak. Opros. Dušana traži i Marko već. Marko, da, za Duleta, za ovaj prednji točak za lager. Svi tražimo Duleta. Ništa lepše od radionice, ništa lepše. To je lepo. Najbolje da ga onda zvrsteš jer ne znam. Sad ćemo da ga pozovem. Sada je vamo, ali uglavnom ovdje, negdje blizu. Možda nekad on skokne i do kafane, ako je u nekoj, znaš. Ova dole desno da je dobar roštilj. Tu ja posle vas odlično odem. Aj sad ću ja da ga zvrcnem, pa kako god. Evo, ispušim cigaru. Prestala kišurdača, parking sam našao. Miris radionice, ulja. Ja bi ovdje radio za džabe. Ovo je mnogo dobro. Eto deo atmosfere. Ajde sad da ne lelemudimo mnogo, da zvrcnem Dukija i koga lično ne poznajem, u svo dužno poštovanje i da pitam kakav bi njemu bio plan. Verujem da ćemo uspjeti, ovo su iskusni majstori. Ajde da se neke stvari ipak treba da odrede ljudi koji imaju alate. Ne može baš sve na street garaž. Evo update, drugari. Momci u preciznoj mehanici Mišić su sjajni. Zaista sjajni. Odnosno im pićence, videli ste, pokušao je sa onim kontračekićem stegom da ga iščupa. Našli smo još jedan uložak koji ne postoji ni na jednom YouTube snimku. Bio je potpuno u pravu. Bila je jedna mala sujetna epizoda, hoćeš ti da gledaš, odnosno ti da radiš, a ja da gledam. Rekao, dobro, pa gledao sam kako se radi, gledao sam da sa fenom rešavaju, ali u svakom slučaju ja prihvatam od mojih stranaka i prijatelja uvek sugestiju i mislim da je dobro da ljudi i slušaju, ne samo da budu apsolutno i 100% sigurni ono što znaju, jer ovaj čovjek uči dok je živ. Ja sam poturio 2 letvice dok je izašao da se ne bi disk oštetio na gore, da ne bi stajao na njemu, ali ga ne bi oštetio, ali on svakako vuko na gore. Nisam snimao naravno zbog njih, ali ispali su sjajni, osim pića i ovog ni dinar mi nisu uzeli. Zvao je Radeta Kocku, poslao me u Tršćansku, tako da ću dodem do Radeta Kocki, izgleda da Rade ima alat za ovo. Ovo je velika zebancija, znači imamo jedno ekstra deo, a to je čaura koja je izvađena, koju ću vam pokazati, a koju izbio i bio je potpuno u pravu. Dakle, apsolutno, bez obzira na sve, 100% preporuka za servis Mišić. Ovo je čaura koja je bila preko ležaja, koje nema ni na jednom YouTube snimku, niti sam je vidio u katalogu. Ok, sad ćemo da vidimo, mora da se vade ležajevi, da se kupe identični, pa se možda vratim kod Radeta Kocke da to vratimo nazad po PS-u. Znači, idemo do Radeta. Ja sa Radetom imam pomešano iskustvo, uvek je dobro bilo kad sam bio, ali ume da bude nervozan i prek i svi to znaju. Nadam se da će ovaj susret proći ok. To ništa ne zavisi od mene, to zavisi od Radetovog raspoloženja trenutnog. Ali je sjajan majstor. Jedini mi je rešio XTA, kome je moj drug sa lancem, kad ga je provozao 5 sekundi pa lupao donji deo kartera. I kod Stankare sam bio, ne znam gde, sve svi su nešto muljali, Rade uradio za 10 minuta i naplatio nešto 40 € sitno. Tako da, ajmo do Radeta Kocke.